Bakić için kitim. Bakić. To su neki njegovi drugari drži kopiju printersku radnju ispod moje zgrade. Ne, mi se zjebamo oko moje zgrade ima sve. Znači, ajde, recite mi nešto. Šta hoćeš ti, izmisli nešto. Šta ti treba? Amonijak. Pa morao bi se prošli bulevara, onu tehnohemiju. Ali to proces? Ne, ozbiljno, iz života, šta ti treba? Pa ozbiljno treba, mi jebate nagomilili su nam sve cekovi, ne možemo da... Imam dom zdravlja pored zgrade. Znači, treba amonijak i doslovno jesu koja je nekad bila... Imam dom zdravlja pored zgrade i imamo tehnološki fakultet na 3 minuta. Ajde, izmisli nešto drugo. Situaciju, bilo šta. Aha, što mi je za tebe? Ajde. Bilo šta. Rekao sam u tehnološki i dom zdravlja za amonijak. Prepariran u E jebi ga sam se ga zalomila, nemoj ću zalomati nestvarno. Ja sam to vidjela na Dorcelu, u radnji gdje ću prođu. Dobro, doći li na 15 minuta, ajde, to ono, može da kapira. Znači, kako se kaže, da je stručno to reći za prepariranje? Taksidermija. To mi je Minja. To je Minja. Minja mi je preporučio film. Minja. Moroš go, Vanji. Znači, taj film si mi ti preporučio, sjećam se. Taksidermija, kako se na kraju preparirao i sebe. Pa si to je jedinim, u suštini, mislim... Da, lepo. Ja mislim da je možda čak jedini mađarski film koji sam u životu odgledao. I posle toga što više gledaš, jebate. Uopšte ne želim više mađarski film da gledam. Pa ćeš jedan. Uve, ponesi onu flašu s vodom. Ozbiljno, probajte ove poklone švajcarske, ono, zeta. A što me odnese s vodom? Da, pa smo napravili stoci, ja vidio. A baš dobro, ikebanci, moramo svoj da se s tobom da bude. Dobro je bilo skroz, žao mi je što nisam snimio, mislim, to je stvarno bilo... Ovaj... Vizualno je dobro. Eto, viš da ništa ne... Samo stavite čašku. Uva, to je izgledalo kao kad se Naomi Campbell saplete na ovo... Na pisti, razvošmo. Da, i bolje. Ja, ono je da se kvalitim. Vidim. Ja, pegetarijan, na uze mi izleće skakati. Pazi, zasigurno bolje od toga. Začinjen. Čak samo mi pođe ovo sami. A ne, baš je smikce, pa nam priče kako ti se zalovilo. Odmah uzmi za grizi i... Ne mogu, ne. Sjajno. Zašto si žustav? Posle zalisaju... Meša mi nam bajadere i toblerone. Ha, bajadere. Ne, meni to nikad... Pa ja ću bajadere. Meni nikad nije bio problem da ja mešam i slano i slatko i da sam pojam jedno pa drugo. Kao bajadera sa onim unutra... delićima iz toblerone. Da, iz toblerone. Ne, iz marshmallow, iz toblerone. To je badem. Nije to bilo koji badem, nego badem iz Toblerona. Ne zaboravim. Znam da ti se zaboravim. A ja bih hop. Ili čep. Ili... Paj si vrat. Šnap. Ej, vodu donesi, Vule, molim. Šta si rekao? Vodu, hoćeš ti napišem? A ono, flaš. Pisak da ti napišem. Ako može, ja bih volao beležnicu. Voda? Pod broj ja? Zato konobari, oni su ono u stanjima, zena. Molim ti flašu vode da nema. Flaša vode, sad sam... Flaša piva. I pivo. I pivo i vodu, i fantu za god. A ne, šta hoćeš, rakičicu ili... Ne, hoćeš pivo. Hoćeš ti rakičicu? Ja rokam... E, pa onda će te pratiti. Svoju ljubav. A? Da. A još te pratim tri drugare. Rakičica, voda i... Animacija. CBC animaciju ili normalno? Hoćeš da budimo Garnije ili Harley? CBC animaciju, sad ću ti izvedem ovdje tripti show. Ne, okej, vatri je. Dobro, normalno animaciju. Sviđa mi se kako razmišljaš. Ovog Engleza sastavlja sa vodkom i natrag da ti piše ono. Ima fotka na Facebooku.
Voda. Voda. Zašto 500 puta voda kada to je samo voda do kraja života? Moram da popim čašu vode da bi mogla da nastavim da pijem rakić. Pa zar ti nije i Helen potao? I što sam ti donela ovu plazmu? Plazmu. Plazmu čašu. Znaš kako se zove ovde plazma kod njih? Što što? Znaš kako se zove njihova plazma? Čija? Crnogorska. Kako? Gde? Da. A jer znaš da imaju varijantu ljeveni djetetić? Znaš gdje mi uradni, to mora se propreći. Ljeveni. Pa ne mogu da vedem. Ljeveni djetetić, pa ti vidiš da se dobro. Ivan, čekaj, molim te čovječe. Šta je pala muzika? Neka laganica. Tu. Danas diže papka. Tu moramo da, mora da se proširi taj spektar čovječe. Onda imaju one čokolade, to smo na Svetom Stefanu jeli jedne godine. Braco i seka, znaš ono, plava. Da, to su one stare čokolade, još i sad ja tepam seku, tek tepam braco, pitam kakav je braco, kaže, braco je keba. Da, ja. Čekaj, ja slikam tato da odi kako ložim. Evo te, pa vi izmišljate viceve u stvari, čovječ. Da, mislim, hodajući, pričao. Pa to da, ja. Jo, super da smo došli, da smo stigli i sve to, evo to. Znaš, ono, baš sam bio u frci, ja sam juče, mi je majstor, koji je pritom jedva priča, mutav je i zamuckuje sve vreme i dok ti nešto ispriča, bukvalno čekaj. Aha, stani, da ti namoš.